Miško ljubomorko. Evo nam Miška, hrabrog dečaka, za novu priču pravog junaka. Po svetu svuda širi se slava, taj se ne boji puža ni mrava. O njemu čudne pišu se knjige, biće i filma, nemajte brige. Na Miška kreće nevolja ljuta, jača od lava 4 puta. Zbog nje se viče, zbog nje se plače, zbog nje se kao magare njače. S njom se Miško boriti mora, to je još daje ljubomora, ali neke priče koje su fine počinju malo iz daljine. Miškov komšija i drugar Bora ima sestricu, beba je, Zora. Toj maloj knezi Bora pomaže, njene igračke ponekad slaže. Kad ona plače, on se blesavi, nešto izvodi da je zabavi, a beba mu se smeje i guče, to je njegovo dosadno luče. Tu parkiću jedna je Ana vozila brata svakog dana. Kolica Mišku nikako ne da, niti da bebu malo pogleda. Meni je rodila mama moja, tebi nek rodi mama tvoja. Kod kuće Miško viče još s vrata. Rodite mi sestru ili brata. A tata reče, dok raste beba, mnogo nam truda oko nje treba. Ja ću ko Bora da vam pomažem, umem pelene lepo da slažem. Prošlo je zatim još dosta dana. Miška je jednom pozvala mama. U mom stomaku neko se rita, toj mali bata nešto me pita. Stavi tu ruku, on sve to čuje, tebi će mnogo da se raduje. Posle je bio važan događaj. Mama je otišla na porođaj. Tata i Miško su za to vreme spremili bati razne pelene, kolice i kreme za mazanje i Miškov krevetić za spavanje. Zatim je Miško sa svojim tatom doveo kući mamu sa batom. Ja, drao se mali, ni noću nisu mira imali. Miško je bio baš iznenađen, malo šokiran, više ojađen. Sad mama batu hrani i pazi. Tata ga kupa, tata ga mazi. A Miško cvili. Mene sve boli, pa mene više niko ne voli. Mama ga grli. O dušo mila, kada si rođen srećna sam bila i radovala se mnogo tebi. Tako se radujem i našoj bebi. Ti isto voliš i mamu i tatu, a ja jednako tebe i batu. Tata mu kaže, to tako mora, tebe je napala ljubomora. Ti se osjećaš ljuto i gorko, u tebi čuči ljubomorko. Pošto se rodio Vlada, tvoj brat, sa ljubomorom ćeš voditi rat. Kada je mami u krilu Vlada, tad ljubomora Miška spopada. Vi sada volite više njega, a mene manje, pitam, zbog čega? Samo nam kmezi ovo derište, vratite ga u porodilište. Deda ga teši ovog puta, ljubomora je ždalja ljuta. Sećam se ko da je bilo juče, bio sam ljubomoran kao kuče. Čiji mama sestru pomazi malo, meni se čini sve je propalo. No ljubomora brzo izbledi i ljubav prema sestri pobedi. Mama ga mazi. Ja volim tebe, ali te molim, dodaj mi ćebe pa da pokrijem tvog batu, Miško. Presvukla sam ga, već se upiška. Pomozi Miško, ti svašta znaš, ti si veliki momak naš, svoje cipele sam zapetlavaš, loptu odavno dobro šutiraš, niz tobogan se spuštaš ko s neba, a sve to ne zna naša beba. Vlada se Mišku često smeškao, širio ruke, nešto gukao. Miško se seća. Miško osjeća. Mali šarmira, počinje manje da me nervira.
Mene svi vole, sada to znam. Hoću i malog da upoznam. Igraću se ponekad s njim. Kad je dosadno, i nemam s kim. Sad se u kući svi bolje slažu, iako Vlade dosta pomažu. Miško flašicu dodaje mami, a ona Vladu drži i hrani. Miško priprema i čarapice, tata ih obuva na nožice. Miško mu neku igračku pruži, a mali uči kako se drži. Kad Vlada kmezi i kada gnjavi, Miško je majstor da ga zabavi. Bata se onda Mišku nasmeje, a Mišku se čini da sunce greje. Miško još jednu pobedu slavi, za brata ima pun džep ljubavi.